Minecraft, ali svake minute postajem sve veći i veći. E pa taj video sam snimio, ali vrijeme je za video gdje postajem nakon svake minute sve manji i manji. Braćo moja, dobrodošli svi u novi video. Odmah na početku ti, brate moj, lupi taj like nosem. Nosom, bravo šone. Ajde da probamo da oborimo rekord na ovom videu sa lajkovima. Znači, želim da vidim ne znam nija koliko hiljada. I isto tako što još želim od svih vas jeste da lupite taj subscribe i da upalite to zvonce. Kako ne bi dužili dalje, ispred mene se nalazi jedan chest. Zašto chest i šta se to nalazi u chestu? E pa nalaze se neki itemi koje inače i nema u Minecraftu. A zašto će mi ti itemi da posluže? E pa bukvalno ja ću morati da smanjujem sam sebe. Znači, nije kao u onom video gdje postajem sve veći i veći nakon svake minute. Znači, tu je išlo automatski. Ko nije pogledao taj video, neka obavezno pogleda. Znači, ništa ja nisam morao, sve se samo dešavalo, ali ovdje moram. Znači, pazite ovo, braćo moje, ovdje ima malo hrane, ja bi ga u slučaju da se ogladni mora da se jede. A ovdje su ti itemi. Znači, pogledajte ovo, bukvalno imam 9 različitih, hajde da kažemo, ovih levela. Ukoliko me niste razumili, samo gledajte video i uživajte, braćo moja. Znači, što nadim, brat vam garantuje da će ovo da bude jedan od boljih videa. Tako da obavezno pored lajka i subscribe-a, razumiješ, share-uj ovaj video bez ikakvih problema. Odmah ću da uzmem, znači, sve ove iteme. Ajde, ovako samo moram da redam. Znači, ovo ide po nekom svom redoslijedu. Znači, ništa me nemojte pitat kako i zašto. Ovo mi služi kako bi restartovao svoju visinu, to jeste kako bi se vratio u normal. A pazite sad ovo, da li ste vi spremni da se ja odmah smanjim? 3, 4, sad! Bratine moje, znači sad sam bukvalno duplo manji od ono koliko sam bio. Znači, ništa me nemojte pitat, vidite i sami šta je i kako je. I da vidimo, sranje u bojama. Sranje u, ja ne mogu da skačem. Ja ne mogu da skačem, bratine moje, htio sam da kažem da vidimo kakvo je selo, ali nema veze, ovo je sve trik, braćo moje, ovo je sve trik. Zašto? Zato što bukvalno želim sad sebi da napravim crafting table i da napravim stepence. Jer realno gledajući bez stepenica, ja ne mogu ovako ni da se popim na ovaj jedan blok, a kamol na koji drugi, razumiješ, znači jako će da bude teško. Taman, evo usput da testiramo, znači da li ću ja sad moći da dohvatim ovdje, vidi životac, srušio sam čitavo drvo. Srušio sam čitavo drvo, buraz moj, pa ja ne mogu da vjerujem, mislio sam da ima i peti blok gore, još jedan, rekono samo 4 bloka, ne vezi, dobro je. Pravimo crafting table i onda idemo logično da napravimo te stepence, možete, znači tu su, i da vidimo da li ću se ja sad moći popet, bam, dobro, mogu. Lagano, braćo moja. Da vam budem iskren, znači nisam gledao na vrijeme, ali ajde da kažemo da je minuta ova tek krenula. Tako da, bože moj, znači kod mene je trenutno 53. Znači kad bude 54, ja moram da se smanjujem još. Čekaj, ovo da srušimo, znači moram da postavim stepencu. I ne znam šta ću. Ne znam, boga mi, šta ću, znači ako mi je sad ovako teško penjanje, šta će tek da bude kasnije. Vidi ovog brata, halo, halo, Jesse, pa Jesse Rocky, marš, majmune, da vidim da li ja mogu ući, pa normalno da mogu, halo, sjedi pet za ovo, čekaj, bježi bola, nemoj mi smijeta, hoću da izađem kroz prozor, ne mogu da izađem, izgleda on se meni načut ne može. Pa ja jesam mal bolan, ali dalje mogu da te ubijem budaletno jedna, to je to ljudi, to je to, sve sam stepenice potrošio i jao, ima problem, 54 je trenutno, znači kod mene, što znači da moram da se još smanjujem, opala, znači sad sam još manji nego što sam bio i bukvalno sam sad u visini, evo ovo krompira ovdje, ovo krompira, ajde vidimo da li sam pogodio, jesam, pa normalno. Joj, braćo moja, koliko se nekako sporije krijećem, ne znam da li možete da primijete, znači pazi ovu burazeru, pa logično, šune konju jedan, ljudi, vidite gor krave, halo, šta radiš ti tu, rođena? Znači, ovo nije humano, znači, ova krava je zapravo Spider-Man, znači, tako nekako. Sad šta želim da srušim ovo drvo, znači, tačnije da uzmem par komada drveta, međutim, ovo nešto presporo ide, valjda kako sam manji, izgubio sam i dosta snage, vjerovatno je to u pitanju, ali, bože moj, šta je tu je, znači, želim da sebi napravim još ovih nekih stepenica, crafting table sam, nažalost, ostavio tamo, ajde, sad ovako ćemo, opa, dobro, postavio sam.
Reko, ne možeš da se postavi, šta sad? I napravit ću još ovako, znači 4 stepence, nek se ima burazer u mojem, mogao bi čovječe da napravim sebi možda i neki pikex. Znači napravim sebi pikex, napravim mač, pa to će da bude jednom riječju sjajno. Sad kad malo bolje razmislim, meni mač ne treba nikako, pa neće ja bor protiv mobova, pa meni treba sjekira čovječe kako bi ja ubrzo ukopanje ovog drveta, razumiješ me prijatelju moj, čekaj, znači. Znači, ne smijem ovdje samo da pobrkam ova čuda. Izvinite što mucam, braćo moja, ali morate da me razumijete. Trenutno je u mojoj sobi minimalno 50 stepeni. Iskreno se nadam da ne čujete ovaj ventilator. Ukoliko ga čujete, a bože moj, pa nikom ništa. Alo, najvažnije je da se Šonadin brat trudi da svojoj braći izbaci najjači kontent. Ljudi moji, prošlo je 2 minuta, ne minut, što znači da ja moram još da se smanjujem. Da li ste spremni? 3, 4, sad... ovo već postaje problem. Pa pazi ovo, buraz moj, znači sad je trava duplo veća od mene nego što sam, pa ja ne mogu da vjerujem. Halo, pa koliko će mi sad trebati vremena onda da srušim možda cobblestone, ajde da vidimo. Pa trebaće burazeru i to pofino. Otprilike šta ja mislim jeste da bi prije srušio rukom da sam u normalnoj onoj nekoj visini nego ovako sa pikexom. Znači pogledajte ovo burazeri. Brat sam kopao jedno 10 sekundi ovaj kamen. Ajmo ponovo, jeste vidjeli kako trčim? Čekaj, vidi, nekako ko da malo na stranu gledam, ili trčim, ne znam šta se dešava. Vid me kolipas nisa. Reću vam sad jednu stvar, da će na ovaj video da se bukvalno nastavi još jedan brutalniji video koji ćete da vidite za nekoliko dana. Tako da obavezno, ali obavezno upalite to zvonce da slučajno ne propustite. Znači niste svjesni šta vas čeka, braćo moja. E, da vidimo koliko sam kamene iskopao. Šta je ovo, Roki? Čekaj, dobro je, tri kamena, okej, reko kako, 2 čovječe, vidim ovdje fale 3 bloka, ne vezi, ajmo dalje, šta, sad ću odmah da napravim sebi jači pikex. I dok ja pravim manji pikex, meni je vrijeme da se već ponovo smanjim, znači da li ste sad spremni, pazi ovo, bam, au, braću, i jao, pa sad šta se dešava, znači, i ovo, ja kontam sad kad skoču da možda i umru, a, da probam, op, da vidimo da li ću da dobijem full damage, neću, dobro, pa ima logike, a možda i nema. Pogledajte vi gdje su vrata, znači pogledajte, ovo je nerealno, ovo je prosto nerealno. Au, pa ja sam budala, ostavio sam tamo iza crafting table, znači sad teoretske šanse nema da ja dođem do njega, ali nema veze, znači nema veze, iskreno se nadam da ću se snaći i izgleda da je već minuta prošla, što znači da bi ja trebao još da se smanjim, bam. Pa ne znam šta se ovdje dešava. Hajde da probam da stepencu postavim ovako. Eno, poginuću, ne! Nemojte ni da me pitate kako sam se odavde izvukao. Znači, bukvalno sam se zaglavio u bloku i počeo sam da umirem, što nije dobro nikako. To znači automatski da ja ne mogu da postavim ni jedan blok u Minecraftu. Barem ne dok sam ove visine. Ali pazite sad ovo, idemo na još manju visinu. Znači, opala. Gledaj ovo sad, Roki. Sad je pitanje da li će uopšte moći ovdje da se popne. Znači, čisto sumnjam, prosto nema teoretske šanse. Halo, jel mogu da rušim blokove? Izgleda da više ni blokove ne mogu da rušim. Znači, to ti je to od prilike. Faktički, ja sam sad zaglavljen ovdje, znači u ovoj stazici, ajde da kažemo u ovom putu. Sad ona krava mi djeluje ko slon. Znači, ko slon mi djeluje. Ajde da vidimo još koliko se mogu da smanjim. Znači, pogledajte ovo, ovo je još manje. Ovo je još manje i idemo sad na najmanji. Da li ste spremni? Bam! Čekaj. Ne, ovo je bilo najmanje, greška moja, ali ne, vezi, znači, pazi ovo, Roki. Dok ja dođem do onih tamo stepenica, treba će mi otprilike godinu dana. Tako da, braćo moja, šta ću ja da uradim? Vratit ću se u normalnu visinu, znači, bam, joj, preporodio sam se i odjavit ću ovaj video. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro. Boy.